gospodinu Samiru. Sledeći je narodni poslanik Vladan Glišić. Izvolite. Izveštaj o monitoringu javnih nabavki za 2020. godinu koji je Kancelarija za javne nabavke podnela i o kome ću ovde govoriti na dobar način kroz nekoliko primera pokazuje modus operandi ove vlasti i pre svega Srpske napredne stranke. Na strani 203 tog izveštaja imate da je opština Lučani ugovorila nabavke građevinskog materijala u iznosu od 42.619.716 dinara, a ceo proces završio sa uvećanjem svega toga na 5.909.473 dinara. Na strani 196 opština Dimitrovgrad je uvećala glavni ugovor aneksiranjem sa grupom izvođača na radova na 1.555.050 dinara. Na strani 200 opština Ivanjica je od ugovorenih 23.946.000 dinara uvećala celu nabavku posle završenog posla, naravno aneksima ugovora osnovnih, za 3.518.947 dinara. Ima ovakvih primera još, ali ovde se lepo vidi kako se raspolaže budžetskim sredstvima koje su sredstva naših građana, kako se privilegovanim firmama koje su u nekom kontaktu ili obavezne da sutra taj novac vrate i pomognu u kampanji Srpskoj naprednoj stranci izlazi u susret, a onda im se kroz anekse povećava mogućnost da raspolažu sa novcem. Naravno, čim je ovo primećeno u izveštaju, znači da su tu neke ličnosti koje su, naravno, ove su sve opštine gde vlada Srpska napredna stranka, pravna lica su kažnjena sa kaznama od 200 do 1.500.000 dinara. Taj kazna takođe idu iz budžeta. Dakle, kada pogledamo kako Srbija izgleda, ne možemo da ne primetimo da je jedno veliko gradilište, da se rade saobraćajnice i da je to nešto što svako normalan u ovoj zemlji će pozdraviti. Međutim, ovo što smo sad videli kao primer, to se primenjuje kao modus operandi na svim tim, najverovatnije, na svim tim gradilištima, jer je to način kako se izvlače pare da bi Srpska napredna stranka mogla podmiri sve svoje potrebe. E sad, kada bi bio klasičan demagog, kao što smo svi mi bili u ovih 30 godina kada smo bili opozicija, ja bih rekao da je Srpska napredna stranka najkorumpiranija stranka u našoj istoriji, da je ona kriva za sve i da je ovde u stvari novac izvučen zato da bi se njeni članovi, funkcioneri bogatili na nedozvoljen i nezakonit način. To nije tako. U stvari, istina je negde između. Istina je u tome da u ovih 30 godina mi da skoro da nemamo na političkoj sceni nikoga ko nije bio i vlast i opozicija. I ako se setimo kako smo se ponašali kad smo bili opozicija, onda su oni koji su bili na vlasti bili najveći lopovi, najviše su krali, mi to nikad nećemo raditi kad dođemo na vlast i takve priče smo pričali, a onda kad se dođe na vlast, odjednom se vidi da to baš nije tako. Da i u vašim, to jest našim redovima ima ljudi koji kradu, koji onda završavaju u zatvorima. Imate 9 godina vlast, imate po vertikali vlast skoro u svim opštinama i gradovima, ili u stvari u svim opštinama i gradovima. I naravno da sad u zadnje vreme kada pravosudni organi rade svoj posao, moraju da hapse vaše funkcionere. I to se upravo dešava. I ne samo to, nego dešava se da razne frakcije SNS-a optužuju jedni druge za te zloupotrebe. To je, kad imate stranku od 750.000 članova, negde i normalno. Znate kako? Toliko ljudi, pa tu ima i sjajnih ljudi i mnogo loših ljudi. Dakle, neću da idem u tom pravcu da vas optužujem da ste vi nešto posebno alavi na korupciju u odnosu na druge političke stranke i druge političke organizacije. Ali hoću da kažem da u Srpskoj naprednoj stranci ima jedna sistemska korupcija koja nema veze sa tim kakvi je ljudi vode, jer kakvi god da je ljudi vode, na kraju će ta sistemska korupcija pojesti i društvo i tu stranku. A ta sistemska korupcija je to da je to jedna nenormalno masovna stranka, stranka koja je sve druge političke stranke dovela u maltene nestanak u Srbiji, stranka koja u stvari svoje koalicione partnere polako jede i usisava. I dolazimo u situaciju da vi ne možete dobiti u takvom jednom maniru kojim radite, vi ne možete ni stvoriti, ni dobiti, ni osloboditi prostor za neku opoziciju koja vama može se suprotstavi i da vas kontroliše u ovom procesu. I onda, kada pogledamo vaše izborne rezultate koji su preko 50% na lokalu, ja to zovem narkomanijom preko 50% rezultata. Vi to ne možete da ostvarite ako sve ove novce koji se preko sivih tokova prelivaju ne prebacite u finansiranje svih tih vaših mikroštabova, kapilarnih glasova i svega toga. I to je u stvari ta korupcija.
Nisu vaši funkcioneri, a ima i toga, sve ove pare izvlačili da bi bili pre svega bogati, već da bi to koristili u izbornoj kampanji da niko drugi ne može da se pojavi na političkoj sceni, gde koristeći medije, masovnu kampanju, pritisak na birače, dovodite do toga da niko drugi ne može da postoji na ovoj političkoj sceni. I to nije dobar put i ovo su modeli kako finansirate taj projekat, a taj projekat je jednako loš i za vas i za nas. Hvala. Zahvaljujem. Koleginica Aleksandra Tomić, izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Znači, ako biste želeli da budete maliciozni, a jeste maliciozni, u vašem izlaganju iskoristili ste izveštaj o monitoringu Kancelarije za javne nabavke da govorite o tome kako postoji sistemska korupcija od strane Srpske napredne stranke. Pa nije Srpska napredna stranka naručilac posla i nije on naručilac javnih nabavki, nego institucije i pravna lica iz privrede koje su u javnom ili privatnom sektoru. Prema tome, nemojte da zamenjujete teze i da pokušavate svoje političke neuspehe u političkoj kampanji, što ne možete građanima uopšte da objasnite kako je Boško Obradović u jednom trenutku bio za Đilasa, pa kako više nije za Đilasa, pa kako je uzeo 5.000 evra od crkve, pa kako nije uzeo 5.000 evra, pa kako je Đilas uzeo 619 miliona od građana Srbije iz budžeta, da prevaljujete na sistemsku korupciju Srpske napredne stranke. Ovde postoje institucije, postoje zakoni, postoje organi unutrašnjih poslova koji prate rad svih onih koji nisu u skladu sa zakonom i za to određeni akteri odgovaraju. I da li su oni članovi Srpske napredne stranke ili neke druge stranke, to će jednostavno se pokazati i da uvek odgovaraju da su pred zakonom svi jednaki. Prema tome, nemojte da zamenjujete teze i pokušavate na taj način da pridobijete glasače u dnevno-političkoj borbi za vaše glasove. Jednostavno morate da se opredelite. Ili ćete izaći sa određenim programom, ali nemojte lažima ovde da obmanjujete građane Srbije napadom na Srpsku naprednu stranku. Hvala. Hvala koleginice Tomić. Replika, Vladan Glišić. Vidim da sam vas malo razbudio, to je dobro, da ne bi ovaj unisoni parlament doveo do toga da nemamo ozbiljnu raspravu. Pa koji ja problem imam sa vama? Nemam neki veliki problem, sem to što mislim da to kada vi završite svoju političku misiju, u Srbiji neće postojati ni jedna druga stranka sem vaša. Možda ste najbolji na svetu, ali ja ne znam da li mislite da je to normalno. Ajde za početak uzmite samo da to možda nije normalno, a onda obratite pažnju zašto se to dešava. I onda ćete vidjeti da moji komentari nisu bili maliciozni, već su bili upozoravajući. Jer sve to što znači vraćanje Srbije posle 30 godina višepartizma na jednopartijski sistem, čemu mi klizimo, je nešto što neće biti dobro ni za vas ni za nas. Ja mogu samo da zamislim kako će izgledati neki novi naprednjaci kad vas smene, kako će pričati o korupciji u vašim redovima. Ja kao što nisam sad među vama koji pljuju, da kažem tako slikovito, ajde da ne iskoristim tu reč, koju oštro kritikuju gospodu iz bivših stranaka režima, tako neću ni tada biti među onima koji će vas tako da kritikuju. Ja sa vama imam samo problem što ste ušli u jedan pogrešan voz i svaka stanica vam je pogrešna u smislu odbrane institucija, jačanja institucija i davanja šanse da parlamentarizam i demokratija budu susreti između ljudi koji se razlikuju, a ne moraju da se sukobljavaju, da se vređaju, ali vi očigledno mislite da se politika drugačije vodi. Hvala. Gospođa Aleksandra Tomić. Uvaženi kolega Glišiću, pa ne odlučujemo mi o tome ko će sedeti ovde u parlamentu, nego građani Srbije. Oni prepoznaju kome treba da daju podršku za vođenje politike ove države. Prema tome, ukoliko imate planove, programe, izvolite pred građane Srbije, pa kad dobijete određeni broj glasova, imate i određeni broj poslanika. Ali očito je problem u tome što ne postoji program, što ne postoji jednostavno plan kojim vi vidite da Srbija treba da ide narednih 5, 10, 15 i 20 godina. A to je veliki problem za vas. I nemojte vaše probleme
probleme unutar opozicionih poslaničkih grupa i stranaka da prebacujete na nas. I nemojte da koristite institucije zarad toga da bi govorili kako u Srbiji ne postoji vladavina prava, ne postoji parlamentarizam. Znači, ove institucije rade mnogo, mnogo bolje nego što su radile 2012. godine. A to ne kažemo samo mi, nego kažu i ocene svih međunarodnih institucija, ne samo finansijskih i ne samo evropskih, nego boga mi i one koje se nalaze i na istoku i na zapadu. I to je ono što vas boli, što ne možete da nađete uporište bilo gde gde se kritikuje praktično vođenje ove državne politike. I zbog toga je jako važno da prepoznate potrebu kako da idete u razgovor sa građanima, a ne da kritikujete bezrazložno ono što institucije državne rade. Ne možete da udarate na njihovu nezavisnost, ne možete bez razloga, bez ikakvih adekvatnih činjenica da pričate o tome zarad toga da zamenjujete teze da je Srpska napredna stranka kriva za nešto što jednostavno ne stoji. A ono što su činjenice jesu i da Đilas je danas jedan od najbogatijih ljudi u Srbiji i da je svi oni koji se nalaze oko njega se nalaze kao kvazi opozicija koja želi ne samo legalnim putem u smislu izbora da dođe i da sedne ove klupe, nego bogami i takozvanim ne političkim putem koji su najavili inače na svojim društvenim mrežama, ako treba i nasiljem, ali samo da bi seli ove klupe, da bi vodili određenu političku borbu. Prema tome, mislim da je pamet u glavu svima da izađete sa političkim programima, da kažete građanima šta je to i kako vidite da idete napred, da kažete šta nije dobro ako određene institucije rade i na koji način bi bili bolje da funkcionišu, a ne da zamenjujete teze i da jednostavno građane Srbije dovodite u veliku zabludu. Hvala. Zahvaljujem. Koleginice Tomić, replika, Vladan Glišić. Efikasnost institucija u totalitarnim jednopartijskim sistemima je najbolja. Ta da funkcioniše sve kako treba. Predsednik stranke kaže kako treba da se radi, onda po svim vertikalama i horizontalama jedne jednopartijske države to funkcioniše. Dakle, samo je problem u tome što na kraju, kad se ispostavi račun za tu vladavinu, mi vidimo koliko je to što je bilo efikasno, bilo i dobro. Ja se nadam da kada se bude ispostavljao račun za vašu vladavinu, bude i nečega od toga čime se vi hvalite, pa da malo pretegne i u pravcu da ste nešto i dobro uradili. A bit će mnogo onoga što neće da valja. Zahvaljujem, gospođa Aleksandra Tomić. Institucije će da rade onako kako su radile i do sada, a sebi su postavili vrlo visoke ciljeve kako će da napreduju na tom putu. A vi ćete morati da nađete očito neku drugu političku stranku u kojoj ćete da stanete na listu da biste dobili mandat, a onda izdvojili svoje mišljenje pa bili jedinstveni poslanik ovde kao opozicija. Hvala.